Pa vidite, ovo je sigurno jedan gnusan zločin. Ubijena su dvojica pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Jedan je i povrijeđen. Dakle, radi se o jednom užasnom događaju koji se desio. Ali evo vidjet ćemo šta će utvrditi sam uviđaj, odnosno policija, pa ćemo o tome moći kasnije govoriti. Moramo utvrditi koji je motiv, koji su razlozi, zašto je to neko učinio i onda ćemo moći više govoriti. Ja molim građane da ostanu mirni. Dakle, policija radi svoj posao, tužiteljstvo. Mi imamo dovoljno snage da odgovorimo na ove izazove. Nemoj, babe, niti plakat. Babe, nemoj, Ну, да, не пропал. Ты пить его, да, нет.